Projektom je obuhvaćeno 312 učenika starosti od 15 do 19 godina iz 9 novosadskih srednjih škola. Finansijska pismenost mladih, funkcionalna pismenost, preduzetništvo i samozapošljavanje mladih, emocionalna pismenost, prevencija bolesti, zavisnosti i zdravlje mladih, neke su tema koje su u Omladinskom klubu mladi imali priliku da slušaju. Kako je rekao član Gradskog veća za sport i omladinu Ognjen Cvetićanin, može se konstatovati da je Omladinski klub izrastao u mesto druženja, učenja i jačanja omladinske zajednice u Novom Sadu. Samo za ovih godinu dana koliko radimo, imamo preko 500 časova radionica raznih edukativnih projekata. Samo u oktobru i u novembru smo imali negde oko 350 časova koje je ovde uloženo u rad sa mladima. Šta nam je cilj? Cilj ovog projekta jeste da, kad smo radili neka istraživanja, vidimo da su dosta srednjoškolci neinformisani ili prosto nemotivisani da se bave omladinskom politikom, ali upravo želimo da im neki način predočimo koliko je to bitno za njih i polako u tom tranzitnom periodu kada, da kažem, ulaze u taj svet odraslih, budu upoznati sa određenim mehanizmima funkcionisanja kako lokalne samouprave, tako i generalno države. Mi smo u 2018. godini podržali Kancelariju za mlade u Novom Sadu sa 400.000 dinara. Jako mi je drago što su danas svi činioci omladinske politike prisutni na ovoj završnoj konferenciji od Ministarstva omladine i sporta, pokrajinskog sekretarijata, Gradske uprave za sport i omladinu, ustanova koje se bave mladima i, kako znamo, ne možemo ostati ravnodušni kada je preko 300 mladih učestvovalo u realizaciji ovih projektnih aktivnosti. To je ona snaga, energija koja će u narednom periodu treba da pokreće grad Novi Sad. Doktorka Maša Todorović-Veljić, ginekolog, srednjoškolcima je držala predavanje o reproduktivnom zdravlju i značaju prevencije. Kaže da mladi dosta znaju o svemu tome, ali da su imali i neka pitanja. Mislim da je idealna prilika bila i ideja da se mladi što više upoznaju, znači konkretno sa problematikom koja nam je prisutna danas, hteli to da priznamo ili ne, u velikom broju slučajeva. Tako da i to jesu generacije koje trebaju da znaju. To jeste reproduktivno zdravlje u suštini. Znači ako ga na vreme prevenirate, kasnije neće da nas boli glava, da brinemo o tome zašto imamo toliko steriliteta i toliko drugih stvari ako krenemo, znači, na vreme da pazimo na sebe. Omladinski klub deluje kao sastavni deo Kancelarije za mlade grada Novog Sada i promoviše saradnju u omladinskom sektoru. Obezbeđuje stalni dijalog, neposredni kontakt sa mladima i osluškuje njihova interesovanja i potrebe. Na završnom događaju, u kojem je prisustvovao član Gradskog veća za sport i omladinu, predstavljene su aktivnosti i rezultati projekta, a predstavnicima škola dodeljeni su sertifikati i prigodni pokloni.